Podigni malo na usta. O! Ajde! Sad ću te ugađati, sad ću te ugađati. Ma koji brek? Sam se odbacio. A da vidim kako si se malo prekotrljao. Kako si se kotrljao? Šta? Kako si se ono kotrljao po snegu, da vidi. Gledaj, Igore, dođi vam stvari. Sa tobom? Sa mnom, da, dođi. Dođi. Stani ovdje, tako stani. Gledaj sad Taju, gledaj šta Taju uradi. Vidi, gledaj ovako, Igore. Gledaj, vidi, gledaj, tatu gledaj, vidi. Upoć, upoć. Upoć. Upoć, daj ruku. Daj ruku. Daj mi ruku. Vidiš šta je. Dođi gore. Da se skotrljava. Oba! Kaže, osvojili smo planinu. Osvojili smo planinu. Sad lezi dole. Sad, idemo. Kotrljaj se. Skoči opet. Još jednom ideš unutra zato što si mokar. On je skroz mokar. Lezi. Skupi ruke ovako uz telo, drži. Drži ruke uz telo. Pruži noge. 3, 4. Drži ruke skupljene. Stisni uz telo. 3, 4. Može i Tajo? Da. Skloni se. Jel dosta? Ne. A dosta je? Mokar si. Mokar sneg. Ajde še. Ajde, sretni dole, lezi. Lezi. 3, 4. Će mama? Nećemo. Daj je bazen pa da uskoči. Ja ne mogu da trčim. Sada pizdi izvrne se. Hiški puva. Tako. Mami lopaticu.
šta će ti lopatica? Da se igra. Pa ne može, ovo je teško i krivo. Ide, dođi. Ajde, Igore. Igore! Izbrojat ću do 3. 1. Ja čekam tatu.